Na Jagnjijadi najpre u potrazi za receptom za pripremu najukusnijeg jagnjećeg pečenja. Da se okreće, da bi bilo sve kako treba, od 3,5 do 4 sata, znači minimalno. Da bi jagnje, znači, bilo kako valja, mora da bude odavde, iz naših sela, sa Stare planine, da se pre pečenja dobro usoli, posoli, začini nekim začinima, ko kako voli. Mi posebno ne dodajemo ništa, malo posle mazanja, da se ne osuši mnogo i tako. Tajna, i temperatura, i vreme, i veličina jagnjeta i sve. Nekoliko sati, sve jedno da li se peče na ražnju, u furuni ili u pečenjari, slažu se i predstavnici trećeplasiranog tima Šele i drugari i pobedničke ekipe naših 5 minuta. Jedno nam je na ražnju, drugo u improvizovanoj furuni, to jest panteliji. Pa je razlika? Pa velika je razlika. U ukusu ili? I u ukusu, a i u načinu spremanja. Na ražnju moramo da i vatru da držimo i sve, dok u pečenjari ide to malo brže i lakše. Loženja vatre stalno, minimum 5-6 sati treba da se peče. Da li začini tu pomognu ili odmognu kada je u pitanju jagnjeće pečenje? Pa postoje začini koji pomognu i koji odmognu, međutim mi koristimo one koji pomognu. A koji su ti začini? Pa sad nećemo o tome da otkrivamo te tajne, to su ipak neke naše male tajne. Ova ekipa u ovom sastavu prvi put učestvuje, ali je način za negovanje ove tradicije vrlo dobar i jako uspešan. Drugo mesto osvojila je ekipa veterinarske klinike Pirot. U 20 ekipa koliko ih je učestvovalo na 7. jagnjijadi bili su komšije, drugari, kolege sa posla. Da je ovo dobar recept za očuvanje tradicije potvrđuju i iz turističke organizacije Pirot. I ono što je jako bitno za jednu ovakvu manifestaciju, ajde da kažem, jačanje sela, pogotovo ovih većih sela gde zaista još uvek postoji pravi onaj život, da kažemo, od poljoprivredne proizvodnje pa u celom tom nizu. Jako lep način da se nešto prezentuje što je naše, zaista imamo puno toga, imamo čime da se podičimo. Novoj lokaciji u školskom dvorištu prethodilo je uređenje, u čemu je kao i u organizaciji Jagnjijade pomogla i lokalna samouprava. Naročito su ovakve manifestacije dobrodošle u ovim godinama kada je definitivno opao broj ljudi koji se bave stočarstvom, opao je broj proizvođača i u stvari kriza za kvalitetnom hranom je izražena. Zbog toga smo i pozvali ljude da koriste republičke i državne i lokalne subvencije i da ako je moguće zaustavimo pad i krenemo u rast i proizvođača hrane i broj grla koji se ovde proizvodi, jer zaista pirotsko jagnje je prepoznatljivo i više od Pirota i više od Srbije. To pokazuje i posećenost manifestacije, gužva i među štandovima izlagača proizvoda domaće radinosti, a posetilaca svih generacija. U Pirotu i okolnim gradovima već godinama su među najbrojnijima i turisti iz Bugarske. Naši turisti dolaze na jug Srbije, ljudi ih dočekaju, gostoprijemni su, kako se kaže na bugarski, naši uživaju i mislim da to je pravo rešenje za zajedno da živimo ovde na Balkanu, da budemo srećni i da tražimo samo dobro između nas. Takve organizacije i manifestacije ima i kod nas. Znate, svako mesto je izvesno čuveno sa neki svoj proizvod. Tako krupac i po jagnjetini. Uz podršku gradske uprave uređen je plato kraj školskog dvorišta, kao i rasveta, oslikan je mural na zgradi škole, a grad je i finansijski podržao manifestaciju, čiji je organizator mesna zajednica. Sam prezadovoljna sam samim tim što je i nova lokacija, mi smo i novi tim Saveta mesne zajednice, nova organizacija. Tokom ove godine planiramo da organizujemo još par manifestacija različitog spektra, možda neke izložbe, sajmove, s obzirom da je sad nova lokacija, mnogo prostranija i iskoristit ćemo je naravno za i druge manifestacije. Nadam se da će vreme da nas posluži da finaliziramo ovu manifestaciju do kraja koncertom Nenada Osmanovića Zvezde Granda koji je rodom iz Krupca. Jagnjijada je organizovana uz bogat kulturno-umetnički program u duhu tradicije i mladosti. Nastupili su folklorni ansambal Doma kulture i plesna grupa Svon.